I 10 ljudi, evo da nas snimam video Frankfurt karijera mod, drugi deo, sa mojim bratom Guzavizijom. Džezba. Like i subscribe na ovaj kanal i na ovaj video i na njegov kanal. Vidite ljudi, I on je kon. Odgovor na svim vašim pitanja, što se on tako ponaša, odgovor je zašto je kon. Ajmo sada Baš ti počnemo hvala, igru. ti si moj najbolji brat. Znam. Ajmo brzo ovo. Nemoj. Customize. Site select. Idi u moj tim. Dobro, idi ti kući. Čuj, nismo uradili lepo. Kako? Pa nismo. Kako konje jedan. Sada. I odgledajte ako niste vidjeli prvu Prvi, epizodu karijere sa Frankfurtom, onda idite da gledate pa onda gledajte ovu. Ok, bravo. A i ako je niste odgledali, treba vam dati kućni ukor. Tako da odgledajte, molim vas. Neću da plačem. U prošloj epizodi smo doveli Fikato Morija, doveli smo Gavija, doveli smo Izaka. Tatu, doveli smo i Aleksandra i Izaka i smo doveli još nekog. Ne. I krenuli smo, igramo protiv Udinezea, Mario Götze. Doda. Sol. Julius Alcidup. Idem mi uzela. Udigi. Ovdje. Uzeo sam loptu sa Lionscronom, ajde Kostiću, pas. Sudija, kako to nije faul? Sudija, vraćaj pare, sudija. Filipe, stao si na sred, brate, TV-a, ne mogu ljudi da vide od tebe. Sada je Gavi. Za malo ga bi. Da je bio Ramos, ok, onda bi udario on, zašto je visoko konja. Kolomani. Te. Ovo bi bila dobra šansa. Mato jaja ovo Ali izbija. viš, mi igramo, ja igram do jaja peto. Jelofeu. Arslan. Udigi. Rodrigo Bekao. Zapravo Udigija. Valjda se Udigi ili Udigi. Pišite ljudi u komentarima jer ne znam. Gjece. Za Kolomonija. Za Isaka. Lindstrom! Ja sam mislio da je ovo. Kako, brate? Ja sam mislio da je ovo. Ja sam isto mišljao da je to ušlo, ali eto. Lopta za Beto. Bravo, Tomori. Jece. Za Aleksandra Ovdje? Izaka. Lijepo centar šut. Izak, Kolomani! 1-0! Kolomani! 18 minuti, jel? Da. Ubijeni si. Ajmo, ljudi. Prelep go Kolomani. I prelep centar šut. Neuhen. Lepo mu je tu uzeo, brate. Izak! Kolomani uzima loptu. Izak. Sa Kolomanijem, Muani. Ajde, Muani. Dobro, koji ti je ovo? Ne znam, na drugi sam. Gavi! Brani se Wesley! Ajmo Kostiću. Mislim da je. Nije bila loša. Ferreira, kako god. Za Fikato Morio! Kakva pes, kakva! Brate, između 3 ili 4 čak igrača. Jedan. God, Fikato Moria. Prva utakmica, prvi gol za njega. I brate, ko je ono da? Kolomoj? Ne bre. Kako god se zove? Nije, dao je Izak. Ne, bio je Kolomoj. Kolomani. Da. On je bio. Gavi. A
to njemu nije prva utakmica za Eintracht. Pa znam, ali mislio sam da je Aleksandar Izak. Kostić. Ajde. Filipe. Kakav pes od Kostića i kakav go, brate. Ovaj go treba da ide u istoriju. Kako sam se lepo približio, ja mislim da će ono da ode u pičku materinu. Izvinite ljudi da... Ja mislim da će ovo da ode u... Dve one stvari. Izvini, 3 ko Srbi. I da će centrašu da ode. I eto na kraju nekako kačuje Kolomani dao treći već gol. Ja ne znam kako mi Drugi gol. Ne, treći za tim. Za tim, ali svoj gol je dao. Tek je 30 minut, mi vodimo 3-0. Ali Udinese nije neka ekipa. Mato je jelo za Arslana Sou. Ove. Izak je veoma nizak. Ma gdje je nizak društvo? Ne znam se. Rodrigo Becao mu izbija loptu. Ove? Za Kolomani. 1-2. Ojoj, ovo je bila lepa šansa. Ferreira, lep start tute, ali se izvlači Pereira. Tuta, Gavi. Ajde Gavi, to. Kostić. Centar. Kostić. Za Isaka, joj. Bio. Posao me po bure. Bio. Ajoj, ovo mi sramota, brate. Jaja Lobeto, bio. Aj, blizu Duki. Ajde. Lep pas oprostila, možda nije offside. Mario Götze. Isak! Ljudi, ne znam šta se tu desilo, izvini, malo tehničkih problema, ali mislim, ja i Duki to možemo lagano sad, znate da, svi meč, zato što mislim da nećemo imati vremena za cijelu igru. Imat ćemo vremena. 7 minuta je ovaj video. Skoro 8. Da, skoro 8. Nisam baš siguran. Ali eto, kada ja mislim da bude preše blizu 15 minuta, svima Podigni još malo vamo. Podigni. Ovako. Dobro je. Aj tako, dobro, šta? Spika. Nemoj ti da biraš, brate. Ajde. Drži ti tako. To si ti. Dobro, ajde. Kevin Trapp. Au. Jeste, dobar šut. Kakva šansa? Izak. I ajde. Izak nije nizak. Evo, prvo vreme idi. Da ubacimo neku izmenu, ja bi izbacio Lindstroma, ubacio bi Knaufa. Mislim da je to to. Možete da izbacimo Götze. Mislim da je to dobro za sada, ajmo. Ajde, Duki ostaje se, ne znaš nas prika. Ajde. I ajde. Krenuli smo u drugo polovreme. Ovdje. Isak. Kamada. Kostić. Kostić izbijamo Nandez. Kostić. Kamada. Gavi. Ovo je bio lep šut. Arslan. Kamada. Za malo komada, ajmo. Sad ljudi, šutiram ja ovo. Gavi. Ajoj. Trči. Pum! Šta je to? Ajde ljudi, brate. Što ti je? Ne znam koji mi je đavka, ti moram reći, brate.
Kostić, šta je ovo? Jajalo. Igra, nešto, ko da igramo do jaja, brate. Ne znam šta nam se sve tu, ali ajde. A u poslovne po 18 burek. Idemo Tomori. Lepo je to izbio napred. I sada ne smemo da im damo da uzmu loptu. I uzeli su. Pa no, mislim jeste njihov Out. da, njihov aut, pa, znaš, ne čudi me baš, ali ajde. Nazad. Šoj, šta radiš ti, Filipe? Ne znam. Aj, brate. Aj, uzimaj loptu, uzimaj. Ne dam goj, Baja, ne dam. Eto, lepo se uzo to. Ajde, sada. Joj. What the fuck? Ajde, ljudi. Možemo mi ovo. Želite da znate što? Zašto smo mi guzovi. Mi smo guze. Zbog toga Su možemo. guzovi. Pa, Filipe, konjino daj pas. Krenuo sam i ovaj konj mi došao. Svi su konji. Konjinjo! Ovdje. Kolomani, Isak. Ajde iza! Pereira, Gavi, Zašsova, Isak. Isak. Nije nizak. Pa da, rekao sam nije nizak. Joj! Rekao sam nizak, nije nizak. To sam rekao. Čujem, jer Kolmanui dao hat-trick. Kolomani. Da. Nije. Eto ga. Ajde da daš sad hat-trick. Kolomani za hat-trick. Hat-trick. Kolomanija. Ostalo nam je još jako malo vremena za video. Ostalo nam je možda još 3 minuta. Mislim da ćemo mi ovdje lepo simulati meč, ljudi. Baš hoću da pošaljem ovaj video na YouTube, ali eto, trebam da uradim neke đavle verifikacije. To da uradim, ali Ne. naš mrzim. Ne pa za 15 Za 15 minuta, da. Da dao čisto još jedan gol da se ne Da. obrukamo Ode, i... brzo ajmo neki dati. Mislim da se ne obrukamo, vodimo 5-0, pobedit ćemo 5-0, možda 6. Da umetnemo još jedan gol i da smo mir. Jurga bre. Ajoj. Ajmo ljudi ovo sada. Neuchen. Ovo sam jebao mater, ali ajde. Kipasto muchacho. Kipa su muchacho mater. Slobodnjak. Leti soko preko Romanije. No, si za... Čuj. Trap. Kolomani lepo. Ajmo Ode. Komoda. Ko ti je komodo? Komoda zmaj. I ljudi, mislim da... Eto ljudi, to nam je dosta. 6 komada. I ljudi, vidimo se i sljedeći put. Ćao! I da vam ne dođe Putin na vrata.